Čovjek koji se predstavlja kao arheologa, možda i žena, jel? Kaže, dinosaurusi su izumrli zato što su slušali vetrove grada. Ha? Jel tako matoro zvučimo? Ili je to bilo ono da se iskidaš od smeha i oni su se iskidali? Mislim, na sastavne komadiće tako su naštali gušteri, zahvaljujući jednoj emisiji. Dobro večer, Jovo. Ej, zdravo, Jovo. Evo, sad malo na početku da se javim. Evo, ako imam za sad dva komada. Slušam. Evo, ovako, dinosaurusi su izumrli zato što je zlatna ribica ispunila želju polarnim medvedima. I dinosaurusi su izumrli zato što je to doba bilo previše vegetarijanaca. Previše vegetarijanaca. Okej, okay, hvala ti, Jovo. Ćao. Halo. Dobro veče. Ej, zdravo, druže. Kako je? Evo, Bog zna. Bog zna kako je, jel? Evo ima. O, dobro, ako on zna, on neće da kaže nikom, jel? Evo, da ne bi stalno ponavljao ono, zbog čega su izumrli, evo, početak. Ko bi preživao sa tolikim kamenom u bubregu? Zašto su izumrli? Isto, zbog ledenog doba, jel, se praviše ledeni stok? Izumrli su od neizlečive bolesti, smrti. Naučnicima, neka pogode zbog čega. Izumrli su jer su im kasnile penzije. I izumrli su jer nisu znali za vremensku prognozu, a i da su znali ne bi im vredali. Evo, piše ovako, ko bi preživao sa tolikim kamenom u bubregu, kasnile im penzije i nisu slušali vremensku prognozu. A i da su slušali ne bi im vredali. Halo, druže, da li si ti nekad probao da budeš na olimpijadi? Na? Olimpijadi. Ne, ne. Što, pa ja da imamo, samo nam fali još malo olimpija. Pa. A i tamo sam bio, to je odmah iznad Platamona. Pa, bio sam, ali se nisam penjao. Pa nisam nijao. Pa. Što, ako nas na Olimpu čekaju jadi, što više, ja nešto pentro, bolje da se patim dole, jel? Da, da. Čisto tako logično razmišljenje. Kakvu kafu piješ? Gorku. Dobro, sad ćemo da... Znači, bez šećera? Bez. Aj, evo ti moja onda ove gorke jedan put. Da. Baš smo se mi ovako fino ispričali, sad ti kažem šta mi je stiglo na pager, pošto tebe to zanima strašno. Kaže ovako, dinosaurusi su izumrli jer su radili u prosveti. A biš ovako autobiografska. Ti rekao je žmiksi. To je to, a sad ti? Ovako, zašto su izumrli dinosaurusi? Pa, strašno je grmelo, a oni su volili električni orgazam. Ovo mi se sviđa. Samo čitam dalje onda ništa. Pa ajde što, nemoj sad ti samo si nas zagolicao pa ono posle. Ovako, dinosaurusi su izumrli zato što nisu čuli za Vuka Bojovića. E, da se čuje. I to bi bilo sve, jel? Da, to bi bilo. Oni su voleli L orgazam, jel? Da. Dobro. Jesi čuo ovo za čavke? Čuo. Da, dobro, šta da radim? Pa. Život je tako. Idemo dalje. Kako? Inspektor Kluzo. Kluzo? Da. Mi smo se ovako čuli samo preko pagera, čini mi se. Ne, i preko telefona. I preko telefona? Da. Je li to kod vas neki vatromet? Ne, nismo večeras nego prošli put. A prošli put, pa dobro. Eto. Odlično. Ja o vatrometu ono prošli put, ali dobro. Dobre. Imam ovako jedan fazon za sad. Ali vredan. Ali sad će vidimo. Ajde vidimo. Dinosauri su izumili zato što su kupili kartu na crno za Noevu barku. Kupili kartu na crno za Noevu barku. Dobro zvuči, to je ona priča od malo pre, kao Titanic, pa Noeva barka, ali ova mi se sviđa. Ćao. Kupili kartu na crno za Noevu barku. Hvala ti veliko, Kluzo. Ćao. Evo ako imam par komada. Slušamo. Evo ako prvo, zato što su živjeli u gradovima Dinošima i Dinosaki. Zato što su živjeli u gradovima Dinošima i Dinosaki. Trener u prelaznom roku prešao za majmune. Zato što im je trener u prelaznom roku... E, taj mi se sviđa. Onda, trece, zato što su jedan drug često zvali na ručak. Prešao u prelaznom roku za majmune. Hvala ti, druže. Dobro. Svako dobro. Ćao. Do još jednom, jel? Još jednom. Ajmo, druže, da čujemo. Evo, imam nekoliko još. Dinosauri su izumrli sve dok nije nastala se oba Srba na ovim prostorima. A nisu izumrli sve dok nije došlo... Nastala se oba... Ne, oni su izumrli sve dok nije nastala se oba Srba na ovim prostorima.
E, ne, čekaj, čekaj, nije logično, ajde, sedi se. Nema logike. Nisu izumrli sve dok nije... Nije nastala se oba Srba. E, da bome, a ne izumrli su. Da. Znači, nisu izumrli sve dok nije došlo da se obe Srba na ovim prostorima. E, tako ima logike. Hvala ti, druže. Ima još. Ajmo da čujemo. Ako da nisu izumrli, babuše bi imale konkurenciju. I imam još jedan. Nisu izumrli, verovatno ih je mađioničar sakrio u svoj šešir da bi pokazao neki nov trik. Mislim da je ovo sa Srbima je okej i da bi danas bi Plavuš imala konkurenciju. A da kaže, izumrli su jer su izgubili utakmicu na svemirskom basketu u potpisu Isus. Da. Ajde. Imam još par komada. Ajde čujem. A zašto dinosauri su izumrli? Pa zato što su dali pare gazde jezdi. Dali pare gazde jezdi. Pa to i nije tako smešno. Pa dobro, to je žalostno. Ne za mene, ja u to nisam verao. Da. Ali evo vidiš, onda, ma čujem ovaj, u Albaniji se nešto opet podiglo je ovaj. Ma da nije tamo jezda prebjegla. A ne veruj. Zato što je dinosaurica počela da koristi Maybe Baby. Halo. Bumbar opet. Ovaj. Eto tebe, šta fali, ajde. Evo, pica. Još jedna poruka. Slušaj. Izumrli su jer su kupovali akcije naftnih kompanija. Kupovali akcije naftnih kompanija. Eto, to je to. Hvala ti, ćao. Ne vidim, pa da, ne vidimo se. Sigurno. Razuman odgovor, ja. Da. Ovako, za Dr. Jekyll i Mr. Hyde, biraj ulogu. Pa, ja bi Jekyll. Dobro, što misliš da ima više Jekyll-a, ove Jekyll-a, srče, dobro, ajde. Ne. Ovako. Znao samo dve. Slušam. Izumrali su, jer nisu imali hrabrost da gledaju u budućnost. Dobro. I izumrali su... Šta, Podgoričku? I izumrali su, jer im je istekao rok trajanja. Nisu imali hrabrost da gledaju Podgoričku, ona, budućnost Podgoričku. Da. Okej, drže. Okay. Zaležimo ovo. Hvala ti velik. Ćao. Reinkarnirali su se u Peru. Čekaj da vidimo. Ovo je nevidljiv čovjek, ima nevidljiv... A, u Peru Kololjota i Ticu Trkačicu. E sad, ja ne mogu da shvatim, dragi moji nevidljivi čovječe, da li si ti namjerno hteo da ovako kažeš ako su izumreli reinkarnirakli.